Recite mi kako komentarišete ovu humanitarnu pomoć? Pa evo, ispoštujemo, ne smemo da izlazimo. Mi smo stari ljudi, ja i deda unutra smo. Sad sam izašla ako ima nešto za nas, neki paket. I mora da ispoštujemo zakon. Da ispoštujemo ništa. Inače, ovo je jedna dobra akcija, ali tako se pomogli? Ovo je mnogo dobro što dajete, mnogo je to dobro za nas. Pomoć, pošto ne ima koji ni služu leba, sleba ni donosu, ali ovaj pomoć mnogo mi hvala što ste doneli. Mnogo je dobro što su se sentili da nam donesu i da nam podele, to je mnogo dobra pomoć. I hvala njima što su se sentili za prčak. Hvala.